Mandatar za sastav nove vlade Srbije, Aleksandar Vučić, je gost 150 minuta. Hvala vam što ste došli u našu emisiju. Šta je danas... Na poziv. Šta je danas u životu najvećeg broja građana Srbije ključno pitanje? O tome sam razmišljala kad sam mislila kako da počnem ovaj razgovor. Da li je to Savamala? Da li je to MMF zbog koga ne spavate noću, tako to ste sami rekli, ili je to sastav nove vlade koji će imati velikog uticaja na naše živote? Ili da vas na početku jednostavno pitam kako ste? Kako ste stvarno? Starački. E, da preskočim Dobro, na to pitanje. Dobro, to je humoristički da odgovor. Da preskočim odgovor na to pitanje, pošto ne odlučujemo pitanjima, ali sve je dobro. Sve je dobro. U Srbiji stvari idu na bolje i vezan sam za to što se zbiva u našoj zemlji, posvećen i promenama i reformama i onome što možemo da uradimo i da napravimo. I kao što vidite, ceo svet, ne mi, ali svi brojevi govore da stvari idu dobro. Naravno, ne možete ni za godinu, ni za pet, ni za deset, ni za dvadeset da popravite apsolutno sve što je urušeno i uništeno u prethodnim, ne samo decenijama, već rekao bih i vekovima i naše navike da promenite, ali možete mnogo toga da napravite i mislim da smo to uradili. Zemlja je pre nekoliko godina bila pred bankrotstvom, danas Srbija je daleko od toga. Došli smo dotle da je Barclays banka rekla kupujte srpske obveznice, nemojte hrvatske, hrvatske da, članice Evropske unije. Došli smo dotle da ćemo do godine da budemo jedna od tri zemlje sa najvećim, apsolutno najvećim rastom bruto domaćeg proizvoda. Dakle, imat ćemo, ja mislim, dvostruko veći rast BDP-a nego Nemačka. Što je, naravno, ne možemo mi da se merimo i ne možemo kažemo smo uspešni kao Nemačka, jer oni imaju mnogo viši standard, pa im je potreban i manji rast, ali ćemo ubrzano da se približavamo najboljim zemljama. Ali ste vi počeli sa nečim što je, u stvari, rekao bih, paradigma svih napada i onoga zašto bi neki želeli da stvari u Srbiji destabilizuju, jer mnogim ljudima ne odgovara da Srbija bude jedina stabilna u regionu, da Srbija ima najveći rast, da se u Srbiji ostvaruje sve ono što su neki pričali da će da urade pre 20 godina, pa nisu nikada ni mogli, ni imali hrabrosti, niti bilo šta drugo. I zato se neke druge teme koje nigde ne bi bile teme i nigde na takav način ne bi bile teme i nigde ne bi toliko dugo trajale i nigde se ne bi nastavljale posle rešenja koje se pruži, sem kod nas, zato što nemaju šta drugo da kažu. A šta da kaže politička opozicija, svi njihovi mešetari, razni prevaranti, šta će da kažu? Da je bolje 2009. kada smo imali minus od 3,6% rast bruto domaćeg proizvoda, nego danas kada će imamo plus 2,6%. Složit ćete se, nije baš realno. Složit ćete se da nije realno da imamo deficit od 4, 5, 6 i 7%, umjesto da imamo deficit od 2%, sve ispod nivoa Maastrichta. Dakle, to su stvari koje su činjenice... Dobro, ali vi znate da za medije postoje teme koje su manje atraktivne i koje su više atraktivne. Pravo ste, vama je ponekad život mnogo manje atraktivan i ono što ljude interesuje kako će da prežive, da li će da imaju veću platu i penziju, koliko im je niža cena gasa. A vam je strašno važna tema, kad je cena gasa niža 4%, to ćete dobijete u 3 sekunda. Ali ako ne daj Bože cena struje treba 3% se poveća, e to će da bude onda tema od jedno 22 dana. Ali to je prosto neka zakonitost medija, da je loša vest je uvek... Okay. Vi znate bolje o komedija, ali mene mnogo više brine nešto drugo. Baš me briga šta... A se vi osjećate sad u tom kontekstu, se vi osjećate ugroženo zaista? Evo, jutros čitam štampu i ima raznih... Pojavile su se nekakve liste, udruživanja... Gde ste videli da se ja osjećam ugroženo? Pa pitam vas, da li se vi osjećate? Ne osjećam se uopšte ugroženim. Nisam ni malo plašljiv. Ja sam rekao i nekim domaćim i nekim inostranim prijateljima za koje znam da čeznu upravo zbog moje žestoke borbe protiv lopova, tajkuna, različitih kriminalaca, znam da žele politički moju glavu i tako dalje. Ja sam njima svima rekao, imate dva izbora. Jedan vam je da me pobedite na izborima. Izbore ste imali pre mjesec dana. To se nije desilo. Niste bili naročito uspešni. Drugi vam je, ne znam šta možete da mi uradite, pošto ja pritiske ne prihvatam, pretnje ne prihvatam, ne plašim vas se uopšte. Pričali ste mi kad vam dođe onaj nesrećni Radulović i ostale nesrećnici u Skupštini iz njegove te grupe, kako ću da pobegnem kroz prozor. Pustio sam ih duplo više, bili samo moj šef kabinete i ja. Pobegoše napolje kroz vrata trčećim korakom da obaveste novinare da im baš nije bilo prijatno. Pričali su drugi kako će nešto da mi urade, kako će ne znam šta da bude. Ja sam ovde, nigde ne bežim.
Samo sekunde, nikakav problem nemam. I ne vidim da je problem. Ja jedino što hoću, to je da uradim nešto za našu zemlju. Njihov je problem u tome što oni, polazeći od sebe, ne mogu da razumeju da postoje pošteni ljudi kojima ne možete da nađete dinar da su uzeli. I ne može da mi nađe niko. Ni vi, ni različiti lopovi, političari i nepolitičari i različiti tajkuni koji vode kampanju protiv Beograda na vodi zato što njihovo zemljište vredi petostruko manje od kad se gradi Beograd na vodi i ulažu ogroman novac u različite stvari kako bi se taj projekat omalovažio i kako bi se napravilo nešto loše. A ja vas molim samo jednu stvar, pozitivnu. Aj, molim vas, otiđite sutra u 12 sati i slikajte kako izgleda u Beogradu na vodi. Da vidite 1000 dece na najlepšem šetalištu u Evropi. Lepše, još nije lepše od Osla, ali bit će lepše od Osla. Lepše od Tel Aviva. Lepše od onoga što je Torp radio u Londonu. Samo pokažite to narodu da to ljudi vide. I da vidite protiv čega se bore različiti tajkuni jer njima cena zemljišta pada, protiv čega se bore drugi kriminalci. Hoćete li da mi objasnite da je slučajno? Gledao sam to i na vašoj televiziji. Šta? Koju izuzetno poštujem. I kao što vidite, kod vas dolazim. Ja imam televiziju na kojoj neću da idem. To je moja odluka. Ja svima odgovaram, za razliku od svih drugih političara. Svi koji dođu na moju konferenciju za novinare, može da me pita šta god hoće. Da li sam ubio 17 ljudi, ranio 400, ukrao ovo, napravio ne znam šta. Svako može postaviti pitanje kako hoće. Ja ću svakom da odgovorim. Ja biram gde ću da idem, neću da idem svuda. Šta sad hoćete da kažete? Na vašoj televiziji. Niste zadovoljni kako mediji tretiraju Beograd na vodi projekat? Ne, uopšte nisam zadovoljan kao Beograd na vodi medija. Ja nisam zadovoljan time da niko neće da pokaže ljudima šta se tamo radi. A to nije pitanje medija, to je pitanje svih nas. O čemu se radi? Juče ste imali situaciju oko Miroslava Miškovića i suđenja. Evo vi mi recite, Aneta, vi ste jedan od najpismenijih novinara, poznajemo se toliko decenija. Znam da ste obrazovani i pismeni. Kažite mi, a šta piše u optužnici protiv Miškovića? Zašto to država goni Miroslava Miškovića? Evo, od ovih divnih momaka, od divnih ovih ljudi ovde, ne zna niko. Ne znate ni vi. A pa to se... Ne znate ni vi. Hoćete da vam kažem zašto ne znate? A vi me demantujte. Slabo se to pominje. A zato što niko to ne pominje. Zato što ni juče nije bila vest šta je neko uradio protiv države i šta je to što tužilaštvo misli da je urađeno protiv države. Ali sam zato čuo genijalnog advokata koji kaže... Mora da bude oslobađajuća presuda, a ako ne bude oslobađajuća presuda, znaćemo da je odluka stigla iz nekog političkog kabineta. Dobro, to je posao advokata. Nemoj da lažeš, nije to sporno. Ali je posao svih drugih da puste dve strane. Audiature, Taltera, Pars je staro pravilo, dajte da se čuju obe strane. Videli ste kad je onaj... A zašto tužilac nije glasni? Kad je onaj izleteo... Zašto tužilac nije glasni? Zašto nije možda vešti? Pitajte tužilaca, a možda ga niste ni pitali. A možda i nije ni stalo bilo da objavite šta je to što država ima da kaže. Pa ne verujem, iskreno. A ne verujete, dobro. Evo, baš ću popričati s kolegom. To traje tako, Aneta, već godinu dana. Već godinu dana postoje državne novine. Verovali vi ili ne. Evo, prvi put vam ovo govorim. U kojima nikad ne možete da objavite ništa, recimo, protiv Miroslava Miškovića. Ne postoji mogućnost. Zbog čega je to tako? Pa zato što daje pare. I sad mi vi pitate zbog čega je to tako. I svi se nešto pravite. Ne, ali imate neki dokaz za to. Imam neki dokaz. Ne bih da govorim o tome. A mislite da bi... Vas jedne strane optužuju da vi uređujete medije u Srbiji, a vi se... Ma koji? Aj sad, koji? Ja uopšte ne bežim. Hoću da mi vi kažete koji. A vi sve to svedete na kraju i kažete imate Informer i Pink. Jer vam se sve svede na to. Pošto svi nedeljnici su pod kontrolom manje ili više nevladinog sektora, civilnog sektora, Miškovića, stranaca, ovih ili onih. Jel' tako? Svi. Znate jedan? Ja ne znam nijedan. Znam pečat da je pod kontrolom Milorada Vučelića i da je proruski. Svi ostali su potpuno isti. I pojavio se Ekspres koji ima tekstove različite prirode. Svi ostali su apsolutno protiv mene, jel tako? I Miškovićeve novine i ove druge treće. Ja ne bih rekla su protiv vas, mislim. A nisu, jel? Od 64 strane, 62 strane su tako. A dobro, ne. A meni to uopšte... Ali to je sloboda, u pravu ste. Ali kad se nešto protiv ovih drugih objavi, onda to nije sloboda, nego je to onda teror. Razumeo sam tu politiku već. To ja i mojim inostranim prijateljima inače kažem. Ako neko njih negde pomene, to je strašno. Ako meni kažu da sam Hitler, to je sloboda. I to je super. I ponosan sam na tu slobodu. Ajde, vidimo dalje. To su svi nedeljnici. U svakom slučaju neka tekovina koje nećemo da se odreknemo, ali tako? Ne, to nije tekovina, pošto to nismo imali. Jer pre 4-5 godina vi niste mogli na ovakav način da razgovarate ni sa Tadićem. Dakle, vi smatrate da slobodu medija tek gradimo. Mi je gradimo i ona je danas neuporedivo veća nego što je bila pre 5, 6 i 7 godina. I siguran sam da će i u buduće biti još veća. Ali da se vratimo mi na tu analizu. Došli smo do dnevnih novina.
koje su to dnevne novine koje podržavaju vladu ili mene lično? Da nije Danas, da nije Politika, da nisu Novosti, da nije Blic, da nije Kurir. Koje od tih novina mene podržava? Pa Kurir kako kad. Kurir kako kad? Da, Srpski Telegraf, Informer. A šta Srpski Telegraf i Informer? Pa tako, eto, ja bih to tako... A Informer ima potpuno drugačiju politiku od moje. Moja politika je evropski put Srbije, Informer je protiv evropskog puta. Dragan Vučićević, mislim da ima pozitivno mišljenje o meni lično. Malo je reći. I to je sve. Malo ili mnogo, ja mislim da i vi imate pozitivno mišljenje i mislim da ste vi najbolji primer za ono što sam govorio sa vama, ali. Vi ste bili jedan od ljudi koji su zabrinuti za ono što se desilo. Jesam. I bili ste potpuno, vam je bilo sve jasno i sve je završeno onog trenutka kada sam vam rekao nešto što vam niko pre toga nije rekao za neke druge stvari, za neke druge slučajeve koji su bili mnogo teži, mnogo opasniji. Jesam i ja smatram da je to veoma odgovorno od vas što ste adresirali odgovornost. Ja sam zbog takvih ljudi kao što ste vi i zbog građana Srbije smatrao da je to veoma važno da to uradimo. Ali mi neću sebi da dozvolim da se pravdam onima koji ma to ni jednog sekunda nije stvarno smetalo, već im je to samo bio trigger, otkidač za dodatni politički napad kao što je bila priča o helikopteru, te očekujem večeras da budem optužen i za pad ovog helikoptera u Podgorici i za ovih 17 američkih aviona što su pali i helikoptera u posljednjih 6 meseci, kanadskih, švajcarskih, norveških, ruskih, 1,45 i tako dalje. Da se vratimo na to oko ugroženosti. Dobro, pošto sam ja jedna od onih koja vam je rekla šta misli o slučaju Savamala i smatrala da ste vi čovek koji može da stavi tačku na taj slučaj, sad hoću da vas pitam zašto se ne osjećate ponosno zbog onog što ste uradili? Osjećam se ponosno. Zašto? Pa onda tako. Osjećam se ponosno. Zašto sad ne idemo dalje? Osjećam se ponosno. Smatram da je kriv beogradske vlasti. Veoma sam zadovoljan što sam narodu rekao istinu, što nisam lagao, a moj posao da također odgovorim onima koji su dinamitom rušili zgradu u Šilerovoj. A znam da ste i tada... Ma neću da ih pustim. Pa zašto? Eto, zato što neću da ih pustim. Nikad lažove i lopove neću da pustim. Hoću narodu da pokažem da je reč o lažovima i lopovima. E, zato neću da ih pustim. Ali narod je negde pokazao šta o njima misli na izborima. Zašto imate potrebu da to poentirate ponovo? Imam veliku potrebu da narodu ukažem na to. Zašto? Kada su dinamit koristili u rušenju Šilerove, u kojoj su mogli da smeste decu, izbeglica, sirotinju koje imamo koliko hoćete, zahvaljujući njihovoj vladavini, dakle, umjesto da smeste sirotinju, oni su doneli dinamit i rušili. Što da nisu imali dozvolu da koriste dinamit? 86 objekata su srušili ispod Plavog mosta, sve su bile zanatlije srpske, mnogi to mešaju sa gazelom, nema veze s gazelom, sve su bile zanatlije srpske, obični Srbi živeli, radili teško, od pekare, stolar, pekara, stolara do svega drugog. Sve je srušeno bagerima. Niko nikada nije smeo da postavi pitanje. Samo govorimo o licemerju dela javnosti i svih tih lažova i mnogih lopova o kojima govorim. Ćutali su na sve to. Nikada reč nije rečena. Nikada reč za fantomke koje ste videli za hapšenje Miloševića, za fantomke za koje su videli prilikom ubistva Gavre, a ovde fantomke niste ni videli. Ali ja, za razliku od njih, nisam lažov, jer ja znam da su dvojica svedoka rekla da su to videla. Pa su lagali oko vezivanja, pa su lagali oko svega drugog, praveći slučaj većim nego što jeste. Zašto im je bilo potrebno da prave slučaj većim nego što jeste i da nastavljaju da ga prave i kada je taj slučaj suštinski rešen? Suštinski rešen. Šta znači suštinski rešen? Suštinski rešen je slučaj onog trenutka kada vi kažete da iza toga stoji određeni deo vlasti. Dobro. Preuzmete svu krivicu. Sad ostaje na nadležnim organima da rade svoj posao. Ja da vršim pritisak na tužilaštvo i na policiju neću, to je njihov posao. Jel to znači da će nadležni organi prestati da obavljaju te funkcije koje, mislim, na gradonačelnika Beograda? Pročekajte da mi sačekamo. Jer njega ste označili kao odgovornu osobu. Nisam ja njega označio, nego vrh beogradske vlasti. Pa ko je vrh beogradske vlasti? Vesić, Mali, ko? Dobri, šta sad? Pa pitam vas. Pa da sačekamo nadležne organe. Ja znam, naravno. I to nije sporno, ali to je stvar lične odluke šta će u političkom smislu da rade, a posle te njihove odluke ja ću vam reći šta će naša odluka u političkom smislu biti. Dobro. A pre toga hoću da sačekam da vidim šta će da kažu nadležni organi. A da li su vas ugrozili takvim ponašanjem? Vas kao premijera Srbije? Imam na to odgovor, da. Ne mene kao premijera Srbije, ugrozili su
nešto što treba da bude čisto kao suza, a oni su doprineli različitim lažovima, prevarantima i lopovima da mogu da pričaju da to nije čisto. Da, time su nas veoma ugrozili i napravili veliku štetu. Nečemu što je čisto kao suza, lepo, kao anđeo i ne postoji ništa bolje i lepše i za Beograd i za građane Srbije, za rast naše ekonomije, za rad naših preduzeća, za privlačenje turista u našu zemlju, za zaradu i za sve drugo. Naravno da su ugrozili. Ali nemojte da smetnete s uma još jednu stvar, koja je veoma, veoma Aneta važna. A ta druga stvar je ta, da nije taj povod, bio bi neki drugi. Ne zaboravite da ste vi imali povod helikopter. Potpuno izmišljenu, ludačku, ludački vođenu aferu, ni oko čega. Dogodi se saobraćajni udes, dogodio će se ponovo, da će bude helikopter ili autobus ili voz, to se dešava svuda, kod nas najmanje. Imali smo sreće da imamo najmanje nesreća, ne samo u regionu, nego, rekao bih, u celoj Evropi. Jedna Nemačka i Francuska su imali da im prođe pilot koji je hteo da se ubije, da li je bio terorista ili nije, pa ubije 200 ljudi. Zamislite da se to desilo u Srbiji. Pa pobili bi mi decu, pobili bi mi celu familiju. Je li to tačno? I znate da sam u pravu. To je bio samo povod. Nije njima bio razlog ni fantomke, jer nikad nisu tražili da tužilaštvo reaguje na fantomke. Dobro, a zašto to ne možemo da stavimo u okvir političke borbe? U okvir političke opozicije borbe. Opozicije i vlasti. A ja bih to prihvatio da je okvir političke borbe, onda nemojte da me lažete da su to nepolitički protesti i tako dalje. Onda kažete ovo je politička borba, koristimo svaku vrstu političkog trika i političke prevare. Lažemo da je helikopter životno pitanje, to je politička borba, kao što ja znam da je bila. I kao što svi ljudi u Srbiji znaju da je bilo. Kao što znam i to kad mi dođe neko s RTS-a i 15 puta. Ja mu znam nameru. Ja sam toliko iskusan. Mator ko Biblije u politici, veteran. Malo ko je stariji od mene u tome da se tako intenzivno time bavi da po ceo dan radi. Dođe mi novinar RTS-a i 15 puta me pita Fiat i Air Srbija, jer su hteli da ruše i Air Srbiju, jer su hteli da ruše sve što je uspešno, sve što je napredno, sve što je moderno. I onda mu ja kažem, ali nisi ti došao da pitaš za Fiat? To jest, vi gospođice ili gospođo, šta ste? To je isto što izmisli i za prisustvo novinara povodom helikoptera na aerodromu i tako da. I slažu tako i kažu, pa dobro, eto, pogrešili smo. Nema veze, malo smo podizali atmosferu za te političke, kako vi kažete, proteste, posle toga ništa. Samo ovo je način, ovo je model prevare koju oni prave. Šta se onda dogodi? Ja iznesem ugovore za Air Srbiju, vidi se da sve što su govorili su lagali. I šta se onda desi? Nikad me više niko za Fiat nije pitao. Pa vas ne interesuje Fiat. Vas nije sad interesovalo hoće li nadležni organi da istraže ko je recimo linčovao Dragoljuba Milanovića. Ne interesuje vas to. Ćete vam kažem zašto vas ne interesuje. Pa ne interesuje vas to zato što ej, tu nema ništa što je protiv Vučića. I to lepo kažete narodu. Ne hoćete da kažem ja zašto me ne interesuje. A kažite mi zašto vas ne interesuje. Zato što je to prošlo vreme, pre svega. Prošlo vreme, aha. Da, davno prošlo vreme. Prošlo je vreme i treba da bude nekažnjeno. Davno prošlo vreme i mogućnost da se sada to istraži je stvarno minimalno. Ali ne znam zašto vi... Evo sad ću da vam objasnim zašto. Zašto vi to namećete kao temu u trenutku kad pričamo o drugoj. Upravo zbog modela prevare. Jesam li vam odgovorio, imate li još neko pitanje da ne bude da sam nešto spinovo i okretao? Ne, stanite, ali... Čekajte, imate li nešto još da mi postavite pitanje oko Sava Male? Imam. Ajde. Znači, ne želimo ni dinamit koji se koristi u Šilerovo, ni fantomke, ništa, ni linčovanje. A kad ste to rekli? Kad ste to rekli? Pa evo, ja vam sad kažem. Ne želite linčovanje? Pojenta u tome da ništa od toga ne želimo u Srbiji. Mi imamo lica ljudi koje su linčovala Milanovića. Pa što ih ne pokažete? A što ne kažete, ovo su ljudi koji su linčovali nevinog čoveka? Možda politički krivog? Ni za što drugo nije bio u tom trenutku optužen. Je to način da ga linčujete? I to je u redu. I čute svi, ja vam upravo govorim o modelu. Kao što vidite, ja vama kažem, postavite mi pitanje koje hoćete. Nemate više šta da me pitate, jer sam vam sve rekao po tom pitanju. I rekao sam vam pošteno i iskreno i zato mi je čista savjest. Dobro, hoćemo da skinemo sad to pitanje s dnevnog reda. Rekli ste ko je kriv, istraga će se završiti. A ja sad ću samo da govorim o modelu laži. Mene to više ne zanima uopšte. To je sad na nadležnim organima. Ali vi treba da formirate vladu. Zašto se sad time bavite? Ja sad formiram vladu, ne bavim se time. Bavim se modelom laži, konstrukcijama prevare i svim drugim što rade. Kao što znate, kad kaže neko, jesi li ugrožen? Nisam ugrožen uopšte. Da me pobede na izborima ne mogu.
da budu uspešniji u nečemu ne mogu, jer ja kad ustanem, oni su tad uveliko spavaju, a treba im još 6 sati da se probude. Posle toga kad se probude, oni čitaju novine, ja sam već 10-12 sastanaka obavio, pa onda dok tvituju dva puta, ja sam još 3 sastanka obavio i onda kad svi konstatuju kako su me rasturili, ja imam još 2 sastanka. Tako da po tom pitanju ne mogu da me stignu. Ima druga stvar. Šta mogu da mi urade? Da ih se plašim fizički, znate da to nije realno. Znate da je to i nemoguće da ih se ne plašim. I da se inače ničega ne plašim. Ja im predlažem da nađu onu treću opciju koja može da im pomogne jedina ukoliko tako žestoko žele da se dočepaju vlasti, da mogu da kradu i da pljačkaju kao što su radili ranije. Bilo da su vodili stečajne poslove, bilo da su radili neke druge stvari. I da se vratimo na medije da završimo. Kad dođemo kod televizija, koja je to televizija na moje strane? Evo da kažem, televizija Pink najvećim delom podržava ono što lično radim i ono što radi vlada. Da li to radi B92? Ne radi. Da li to radi Prva? Ne radi. Da li to radi RTS? Ne radi. Ali nije posao televizije da budu na vašoj strani ili protiv vas, je li tako? A vi ste to rekli. Posao medija jeste da... Ali vi ste to rekli. Kontroliše rad vlade i da prati sve to. Bravo, Aneta, ali vi ste... Pa jeste, ali vi ste mi malo pre rekli optužuju vas da vi kontrolišete medije. Pa optužuju vas. Pa evo i ja vam sad odgovaram. Ajde da analiziramo. Kad krenemo da analiziramo, vi mi kažete pa nije im posao. Pa ja kažem nije. Pa što se onda žalite? Što se onda žalite? Jel vam neko kaže šta ćete da me pitate? Jel sam vam rekao šta da me pitate, šta da me ne pitate? Ne. Pa ovi drugi neće ni da dođe da odgovaraju na pitanje. Kažu ti nisi novinar, zovu obezbeđenje da tuče novinare. Pa da sam ja to rekao, objesili biste me na Terazijama. Ovako ste ćutali i pravili ste se kao da se to nije desilo. Vi ste glavnog urednika Informera zaštitili tom. Kako sam ga zaštitio? Pa posle kad su vas pitali o tom događaju. Ja sam rekao da neću da dozvolim nikome da tuče ljude, ali neću da zaštitim nikoga ko bi se na takav način... Naravno da niko ne treba da tuče ljude. Apsolutno se oko toga slažemo. Hoću nešto drugo da vas pitam. Ajde, pitajte me. Jel vi ste svesni toga da ljudi kada čitaju Informer često misle da ono što čitaju jeste ono što vi mislite da su to vaši stavovi. Je li on čita moje misli? Ja vas to pitam. On čita moje misli, pa onda to prenosi, jel? Gospodin Vučićević je privatnik. Pitam vas to zbog one i učerašnje liste. Jel onda želite da vam ja kažem, ja kad čitam Vreme, ja znam da je to Mišković pisao. Pa dobro, vi to i kažete. Ne, ja kažem da su to Miškovićeve novine, a ne kažem da je Mišković pisao. Ovo nisu moje novine, nemam ni dinara, znam neke druge koji su mu pomagali da te novine napravi. On je privatnik koji dobro zarađuje i dobro živi od toga, kao i Željko Mitrović, njihovo je pravo da rade šta hoće. Ja se ne slažem, recimo, sa tim što on pisao. Mislim da je, recimo, Kyle Scott vrlo korektan čovjek. A vidite, uopšte se ne slažem sa tim. Ja mislim da postoji, naravno, mnogo organizacija koje su plaćane spolja. Meni je drago zbog toga. Pa evo, ja vam kažem, mislim da je Kyle Scott korektan čovjek. Mislim da želi dobre odnose Srbije i Amerike. Ja ću to uvijek da želim. Ali vi želite da ja svaki dan komentarišem šta piše Informer. To je privatna novina. Ja čitam Informer, kao što čitam i mnoge druge novine. Pregledam, ali, izvinite, hoćete vam se ja pravdam šta pišu privatne novine? Pa ne pada mi na pamet. A zašto im se to ne sviđa? Ne sviđa im se zato što on ima hrabrosti jedini da kaže Miškoviću ili Birnu ili Devenportu nešto što se njima ne sviđa. A ovi drugi ne smiju da pisnu. Ne smiju da pisnu. Pa kad mi kažu, Birn je rekao... Uzimali ste pare na zapadnoj Tamnavi, ja nemoj bre da lažete. I onda se dokaže i Svetska banka kaže da su lagali i oni ne kažu ni izvini, oni nastavljaju da lažu. I za to primaju dalje pare. Različito je tumačenje. Je li to legalno Vučićević, što oni rade? Ma apsolutno legalno. Ma apsolutno legalno. Okay. Vučićević misli da je to moralno loše jer ih plaća neko iz inostranstva da bi radili protiv svoje zemlje, a ja ne mislim. Ja mislim da je to izvanredno za našu zemlju, jer ja znam da će oni sve te pare koje im stignu iz Brisela da potroše Ušću i Delta City na krpice. I meni to lepo dođe u PDV, ja to svako jutro vidim u PDV-u. I je li to tačno? Tačno je. I svi znate, ja sam time zbog toga zadovoljan. Dobro, vi znate kako svako od nas troši svoje... Pozivam Evropsku komisiju, pa da su na nešto pametno trošili, to bi se videlo u pametnijim tekstovima. Zato pretpostavljam da troše na gluposti. Dakle, a ima onaj vic inače za mail, kaže, na koji mail da vam pošaljemo to gospodine Vučiću? A onda moja sekretarica navodno odgovara, pa na bilo koji. Pošto to, znate, u Srbiji te zavere, sve prisluškuje, sve prati. To je kod Srba, čini mi se, još u vreme turskog perioda najbolje funkcionisalo. Znate, Turci kad su vladali Srbijom, vi da pripadate srpskom krem društvu, oni su uvijek ćutali.
I gledali su samo, ćutali kad je trebalo nešto ozbiljno da se uradi, nešto da se napravi. Ali je pripadnost društvu u jednom značajnom vremenskom periodu bila takva, hajde kukamo i da se žalimo, ali da nas niko ne čuje i da samo žalopojke pravimo. Tako i danas. Mnogi imaju samo žalopojke i kuknjavu i zato sam ja danas govorio u Subotici kako su izvanredni ovi radnici koji uopšte ne kukaju i ne žale se, iako stoje po ceo dan, ne mogu da sede ovako kako nas dvoje sedimo, rade težak posao. Srećni ljudi, zadovoljni, oni guraju Srbiju napred. To je ta nova energija, to je ta nova snaga. I to je to. I još nešto, ko ste vi da zabranjujete ili ko sam ja da zabranjujem vašem gazdi Grku da ima ovakve ili onakve vesti? Ko ste vi da zabranjujete Željku Mitroviću da ima ovakve ili onakve vesti? Ko ste bre vi? Treba razgovaramo samo o tome kako se ponaša javni servis, jedan, drugi, treći, peti, koliko ih već ima, nije ni važno. Jeste zadovoljni time kako se ponaša javni servis? Nisam zadovoljan koliko para troše, jer te pare uzimaju od nas. I meni MMF sad dođe pa kaže smanji pare njima. A ja da kažem smanjujemo pare njima, vi ćete kažete svi zaštitnici ovog sveta, novi udar na slobodne medije. Pošto njima svi slobodni mediji, oni koji kažu da je Vučić Hitler, da je Vučić ovakav i onakav. A kad su slobodni da kažu nešto o njima, onda to nisu slobodni. To su diktatorski, to su ovakvi, to su onakvi mediji. Tako da ja sam za apsolutnu slobodu uz odgovornost da se javite ako neko smatra da mi njegovo pravo povređeno, dakle da je neko izveo uvredu ili klevetu, ja nikog nisam tužio. Evo odmah da vam kažem. Nikog nisam tužio za najteže gadosti, a čuo sam od Dejana Vuka Stankovića, kog smatram zaista jednom pravim eruditom, izvanrednim analitičarem, čuo sam od njega, pošto on radi ovu analizu za prvi kvartal medijskog ponašanja, on mi je rekao, kaže, to je bukvalno, nećeš verovati predsjedniče vlade, to ti je bukvalno arsenal uvreda samo na tvoj račun i ništa više u medijima nije bilo. Pa ja sam rekao, pa to je lepo. Zato što ljudi uvek umeju da prepoznaju na kraju rezultat, jer ljude će da pitaju koliki je rast bio. Ja mislim da je plus 2,6 mnogo bolje nego minus 3,6. Šta vi mislite? Pa naravno da je bolje. Jeste, pa što je njegovo teško to da kažem? Fokusirajte se na to. Pa ja sam fokusiran, onda nemoj više da me pitate za Sava Malu. Šta pišu mediji? Ajde pričamo o vladi. Ajde pričamo o konsultacijama. Pa što ste mi onda pomenuli Sava Malu prvu? Zato što vam se to sviđa. Pa kako da je ne spomenem? Pa što mi sad kažete? Sad mi kažete neću, a sad mi kažete kako da je ne spomenem? Ne, pa kako da je ne spomenem? Da vam odgovorim ili da vam odgovorim? Zato što doneli ste određenu tešku odluku, rekli ste nešto i posle toga se ne ponašate... Kako? Ne ponašate kao čovek koji je uradio nešto teško, ali dobro. Ja sam uradio dobro i ponosan sam na to. I ponosan sam na to, samo neću da dozvolim nikome da ide ni da linčuje. Neće se više ponoviti slučaj Dragana Milanovića u Srbiji. Neće se više ponoviti slučaj linčovanja i prebijanja bilo koga. I zato sam ja čekao, ne videli ste kad dolazio Šešelj, pošto su pričali te bajke, čovjek je pristojno ušao, rekao je hoću sam da... Ja sam rekao šefu kabineta, molim te izađi. A što ste bili tužni kad ste pričali sa Šešeljem? On je rekao da ste bili tužni. Ja bio tužan. Da. On je rekao da ste bili tužni, a zapravo je on delovao tužno kad je izašao sa tog sastanka. I rekao je da je to bilo kao da ste prvi put srećete. On nije bio tužan na tom sastanku, nisam bio ni ja. Imali smo racionalan i učitiv razgovor. Ono što se ja ne slažem sa njim i što osuđujem najoštrije, to je ono što je on rekao za Kajla Skota da treba se eliminiše. Šta god da je mislio, to je katastrofa, to niti može da se govori, niti sme da se govori, niti će bilo kome da bude dopušteno u ovoj zemlji. A inače nije bio tužan. Nije? Ne mislim, nisam ja bio tužan. Ja sam bio taj dan veoma vesel. Pa rekao bi da... Videli ste po brzini kojom je Radulović iznašao napolje. Ivica Dačić je rekao da ste se nasmejali na njegove tri želje. Jesam, pa duhovito je bilo. Što ste se smejali? Pa osmehnuo sam se, duhovito je bilo. To što on želi da nastavite saradnju u vladi. Zato što on uvek, ako ništa drugo, on ne krije lični interes. Tako da je to fair. Pa to je nekako svojstveno SPS-u. Je li dovoljno fair da radite zajedno? To nema veze sa tim, o tom potom. Dobro, a ne očekujem ja da ćete da otkrijete sad ovde sastav nove vlade. Znam da to brižljivo krijete, ali me zanima koja je to nova dilema koju imate sad posle ovog prvog konsultacije. Neki ljudi su na mene ostavili dobar utisak. Sad hoću da vidim i unutar stranke da ja još razmislim da pogledamo sve resore. Neko koga niste dobro poznavali? Ne, neko za koga nisam smatrao da bi trebalo da na različite načine, nije to samo učešće samo u ministarstvu, već na neke druge načine kako da se uklopi u političke pozicije vlade. To je sad enigma. Pa to je enigma koja neće dugo da traje. Mi sad imamo velike stvari. Dakle, želim ljudima da kažem u Srbiji.
Dobro, nećete formirati vladu pre dolaska kineskog predsednika? Nije lako. Ja sam smatrao da je to moguće, da je to važno i da je to dobro, ali, znate, mi moramo se spremimo i za tu posetu. Mi moramo pripremimo milion stvari. Mi moramo da napravimo veličanstven doček kineskom predsedniku. Mi imamo i mnogo obaveza i posle toga. Mi moramo se spremimo i za prvi let za New York. Imamo i prvi let za Petrograd. Naš će današnji gost biti pilot koji je dovezao poslednji avion iz New Yorka u Beograd, JATOV. Pa ćemo pričati o tome. Ali me zanima šta vi kažete, je li ta poseta, Kinezi inače veoma visoko vrednuju, što vidimo u njihovim medijima, predsednik dolazi sa suprugom, je li tako? Znate li ljudi šta znači kad vam dođe Li Keqiang pre dve godine, pa vam dođe predsednik Kine? Naravno da ljudi u Srbiji to ne znaju, znači oni ne kontaktiraju sa Kinezima i ne znaju. Kineski predsednik i premijer ne dođu, ja mislim, u Ameriku u dve godine. Ili možda imate Ameriku, Englesku i Nemačku, teško da imate četvrtu zemlju u kojoj dođe po dva puta. Hoću da vas pitam, da li je to poseta koja je protokolarna, koja treba da pokaže koliko je dobar odnos između država, ili očekujete i neke konkretne... Najviše sporazuma, Aneta, evo jedna tajna, ekskluziva za vas. Rusija je potpisala sa Kinom, mislim, 22 sporazuma u Pekingu. Angela Merkel je potpisala 15, mi ćemo da pokušamo da potpišemo 16 ili 17. To znači da to s protokolima nema veze. To znači veliku saradnju. Vi baš volite te rekorde. Ozbiljno saradnju. Sve rekorde volim da postavljam. Tačno je. Pa mi se smeju razni. Sprdaju se sa tim. E, kako će onda ustaje u 5 sati? Pa lepo. Ustajem i pre toga. I jedva čekam čim formiramo vladu da im to pokažem. Kao što i svaki dan pokazujem. Kad ste mi videli subotu ili nedelju slobodnu? Ili praznu? Pa vi ne biste imali ovde šta ni da pustite subotom i nedeljom u vesti da ja ne radim. Hvala vam puno. Pa šta pa, kažite to ljudima, pa i nemate nikakve druge događaje. Ima one, ej, Vučiću što kibicuju, ajde ti srušimo toj kamen što guraš na gore, sve ostale vesti su vam ono što ja radim subotom i nedeljom. I onda kažete kako vas ne podržavamo. Pa ne podržavate me, nego nemate ni jednu drugu vest da pustite. Zato što oni spavaju subotom i nedeljom. Šta ajte, molim vas, je li tako ili nije? Zoran Panović je pre neki dan ovde gostujući rekao nešto vrlo interesantno. Šta kaže slučaj? Dopala mu se ta ideja o vašem primanju građana od 5 ujutru. Rekli ste 5.30 ili 5? Od 5.30 ja moram da budem u 5 na poslu, od 5.30 do 8 bih primao građane jedan put nedeljno, a gde god budem išao unutrašnje Srbije, primat ću od 6 do 20 sati građana. Dobro, i kaže on, to će biti odlično zato što će on onda želiti odmah da rešava te probleme. Ja sve probleme rešavam odmah. I onda će razne funkcionere i direktore da zove telefonom tako rano, tako da oni će svi morati da budu na oprezu i da čekaju taj poziv. Ne javljaju mi se ni u 9 subotom i nedeljom, a kamoli u 6, ali sad će morati da vode račune više. Tako da to, on je... A Panović je rekao nešto mnogo zanimljivije. U tome jeste moj apsolutizam, da se našalim. Panović je rekao nešto mnogo interesantnije što sam pročitao, kako je svake nedelje sa drugim glavnim urednicima sedeo na kafici sa Borisom Tadićem. Moj izgleda problem i ja sam pravi apsolutista što ja ne zovem na kaficu svake nedelje glavne urednike. Ne interesuje me. Verujem da oni imaju bolje društvo s kim da popiju kaficu, a ja kafu ne pijem i mnogo mi je važnije šta ću da uradim. Inače, maltretiram ja njih pozivima, nego ne vredi i meni se ne javljaju uvek. Pa se ne plaše tog poziva? Ponekad je dobro što se malo plaše, ali se ne plaše dovoljno. Bilo bi bolje da se plaše više, zato što bi bili odgovorniji. Ma kako vi to tumačili i ma šta vi o tome mislili. Zato što vi kad mene pozovete, nikad vam ne prođe 15 minuta da vam ja ne odgovorim u najmanju ruku porukom, javit ću vam se ako sam na nekom sastanku, je li tako? Ili vam se javim istog sekunda. A bit će da sam malo zauzetiji od većine drugih. Ja mislim da je to pošten i da je to fair odnos i da tako treba odgovorno se ponašati prema ljudima. Ne mogu da primim svakog građanina, ali ću imati tačno vreme kad primim. I nije to moja ideja. Pametniji ljudi od mene su se toga setili. Vi baš prezirete neradnike. Da, ja prezirem lenčuge. Ja kad čujem da neko neće da radi i da mu je teško i da mu treba posebno da mu platim pola sata što je ostao duže na poslu, ne znam šta bih mu radio. Evo da vam ja to iskreno kažem. Ja to ne razumem. Ja nisam naplatio ni jedan prekovremeni sat. Svaki dan mi je prekovremeni. Sve mi je prekovremeno. Šta to mene briga? Pa to je valjda moj život. Ja živim za to da radim. Živite za to da radim. Vi razumete koliko ljudi u ovoj zemlji, recimo, bi se možda i upustilo u neki svoj posao započelo? Dobro.
ali nemaju dovoljno poverenja u državu da će im... Treba da imaju, država će da im pomoći. Nego da će im prosto omogućiti dobre uslove za... Država će da pomaže, naša država raste po tom pitanju. Naša država je sa 91. danas na 59. mestu po ambijentu. Prvi put smo ove godine ušli u prvih 80. Na 59. mestu sad ćemo da idemo na 45. To je moja procena. Nemojte me držati za reč. Sljedeće godine hoćemo da uđemo u prvih 30. Daleko ste od rekorda, odmah da vam kažem. Pa jeste, da li treba da budemo među prvima? Ajde vi stignite Finsku, Švedsku i tako dalje. A ovi koji su htjeli da stižu nisu mogli da uđu ni u prvih 80, a napravili su Nacionalni komitet za konkurentnost, trošili pare, pa ništa nisu uradili. Toliko oko rekorda. Ali ćemo zato sljedeće godine u Evropi da budemo broj 1 u prva tri po ekonomskom rastu. Kao što vidite, po odnosu radnih mesta formiranih po stranim direktnim investicijama, mi smo drugi u Evropi iza Mađarske, kod njih je rasto 141%, kod nas je 108%. Nemačka je na negde petom ili šestom mestu. Ja mislim da su to velike i dobre stvari. Što se tiče ljudi koji žele biznis da razvijaju, ovo je godina preduzetništva. Odlično je to radio Željko, ponudio je dobre stvari i start-upove. Radimo i sa EBRD-em. Sad ćemo da damo nova 2 miliona evra kao vlada sa EBRD-em da možemo da uđemo dublje u start-upove, da pomažemo one koji hoće početni biznis da razvijaju. To su stvari u kojima mi pravimo, u kojima mi radimo. Prvi put imamo platu prosečnu preko 400 evra zahvaljujući privatnom sektoru. Tek kad budemo povećali u javnom sektoru, onda mislite kakav će to boost da bude, kakav će to napredak da bude uopšte za plate. I oni koji su govorili da nikad nećemo imati prosečnu platu 500 evra, ja se nadam, ne mogu da garantujem da će to za mandata ove vlade, naredne vlade, biti ostvareno. Dobro, a zašto je jedna od glavnih osobina koje treba da imaju vaši ministri novi borbenost? Pa ne, nego treba da spavaju po ceo dan i da čekaju da prođe vreme i da ih hvale mediji koji najviše vole one koji ne rade ništa. Pa najviše napadaju uvek one koji rade najviše. Koliko puta sam slušao od svih nevernih Toma kako nikad autoputevi neće da nam budu izgrađeni, svi autoputevi će da nam budu izgrađeni. I to za manje od godinu dana. To znači da je Zorana Mihajlović bila dobar ministar. Ona je dobro radila, da. Gurali smo mi to i ranije, gurali smo i u njenom periodu, gurala je ona. Radila dobro, radili smo svi i odlično smo to napravili. I ja sam rekao, smejte se vi meni. Samo vi to gledajte, mislite kako sam blesav, kako sam ovakav, kako sam onakav. Mi smo uradili da imamo mir, da imamo punu stabilnost, da smo na evropskom putu, da imamo dobru saradnju sa Rusijom i Kinom, obezbeđujemo da imamo puteva i autoputeva više nego ikada, obezbeđujemo privredni rast. Kako MMF kaže, potpuno neočekivan i Svetska banka, takav da ćemo biti šampioni Evrope po prvi put sljedeće godine u toj konkurenciji, a ne u bazenu, u vaterpolu ili na košarkaškom terenu ili na teniskom terenu. Dakle, ja mislim da su to objektivno i dobri rezultati. Jeste čuli neko ko može kaže da to nije istina? Pa niste ponosni, Aneta, kad vidite Barclays da kaže investirajte u srpske obveznice, nemojte u Hrvatske? Pa ja jesam. Sredit ćemo mi dodatno te odnose u regionu, napravit ćemo da sve bude dobro. To su rezultati. Čekajte, ali nikada ne pričate o nečemu u čemu, evo, u ovoj emisiji 150 minuta skoro svakog dana govorimo. Sad su mature, polaganje prijemnih ispita. I stalno pričamo... Jedno mi je mnogo teško palo nešto što sam gledao u vašoj emisiji. Nema veze sa političkim strankama i to me je progonilo 3 dana, mislim da sam to i rekao. A to je upravo bilo oko rada i oko naše kuknjave, oko naših radničkih prava i tako dalje. 3 dana me je to progonilo. Kad god strani investitori to čuju, dođe im da pobegnu iz zemlje. Dođe im da pobegnu iz zemlje zato što znaju da su tu neki koji bi... Pričate o Juri. Pa pričam i o Juri, ali ne pričam samo o Juri. Pričam o principu. Pričam o tome da prekinemo sa žalopojkama. Ajde bre ljudi da probamo da radimo i da se time hvalimo što smo zaradili i što smo uradili. I da ne kukamo samo jer se time neće promeniti ništa. Tim što ćete neko protestuje da gađate nešto, bacate, je svi geniji gađali toalet papirom. Pa što si bre bacao taj toalet papir? Što si bacao taj toalet papir? Koji se pogodio sam zgradu. Teško onom kamenu što si ga pogodio toalet papirom. Jesi genij, veliki si stručnjak. Idi bre nosi taj toalet papir nekoj sirotinji bre koja to nema koju ste napravili u prethodnih 20 godina. Pa da to može da koriste za nešto drugo. Pa suština je u tome. Nemojte da nam terate ni Juru. Juru su doveli neki drugi. Napravili su oni ugovore. Da li ima problema? Pa pustite nas da rešimo. Ali vam niko nije rekao da su im dali
dva dana slobodno, kada je trebalo jedan dan slobodan da bude, a onda su ih molili, molit ćemo vas na vaš pravoslavni praznik možda, zato što nam ide velika isporuka. Ne vi, nego zašto vaš ministar neko inspekciji nije izašao i rekao. Zato što se svi plaše jer hajka krene. A hoćete da vam kažem da su me zvali... Pa nemojte da se plaše. A nemojte da se plaše. A nemojte da se plaše. Pa ko da vas se ne plaše kad vide kako vičete vi na mene, kako sme drugi da dođe još kod vas. Neće niko da tere Juru, ali hoćemo da vidimo da država brine o svojim građanima. Država brine o svojim građanima, o svojim radnicima. Mi sad razgovaramo sa jednom firmom, nemačkom. I ona treba zaposliti 2,5 do 4 hiljade ljudi. I šta ja sad vama da kažem, da vam ja objašnjam da imam potpunu tuču između moja tri gradonačelnika. Jer sad oni će da odluče, ja sam rekao da oni odluče sami, da ne bih ja tu delio pravdu, jer ne znam koji će od njih da me sačeka negde iza ugla zbog toga što je to spas za taj grad, a ova druga dva će morati da čekaju sledećeg investitora. I sad vam ja govorim o tim problemima koliko znači svakom gradu kada ima juru. Jer oni se finansiraju, oni mogu od toga da grade puteve, mogu da grade škole i bolnice. Ali to vam niko ne osporava. Pa šta osporavate? Da li država brine o svojim građanima koji rade u toj fabrici? To je pitanje. Nego da im je teško da odu u WC. Ili da im neko ne da da u WC. Da li im je teško ili nije, ali to je ono što očekujemo od vas. Dobro. Jeste, pa ne idu u WC, nego sede, popnu se na krov pa gledaju u nebo. Pustite bre te priče. Dajte da ne kukamo više. Znam ja ove stručnjake sve. I tako svaki dan možemo. Zašto je najlakše, neko mi je lepo rekao, neki mogu 14 sati da sede u kafiću i da uživaju i da malo kibicuju, da... 14 sati je baš dosta za sedenje u kafiću. Znam ja stručnjake koji mogu, a znate i vi. Mogu i po 14 sati da sede, ali ne mogu 14 sekundi da budu na semaforu, odmah psuju sve po spisku svima koji su tu, nisu baš namjestili da bude zeleno kad on tu prolazi. Ja je lepo da pričam onim ljudima koji rade po 7, 8, 9 i 10 sati i koji donose velike rezultate. Dobro, to će biti posao vas i vaših ministara da... Da menjate, pa pomozite nam da u tome. Menjate Srbiju. Pa pomozite nam, Aneta, u tome. Treba nam, ja vam ne tražim pomoć za stranku. I onako ne mislim više da se kandidujem za predsjednika stranke koju danas vodim. Ne tražim vam, nikad vam to nisam tražio. Pomozite nam za to oko Srbije da menjamo zajedno. Pomozite nam da pričamo da je dobro da ljudi rade, a ne da se sprdamo sa tim. Oni hoće da kažu, ej, nije to baš tako. Jeste to baš tako. Dođi da proverite da li sam na poslu ili nisam. Da vidite da li radim ili ne radim. Jedan put kad ste bili pre godinu i po dana, da li subota ili nedelja, pa ste i tad videli u vladi, iako gotovo nikog nije bilo, na jednom spratu je bilo. I ljudi koji su morali da obslužuju ono što ja to dana radim. Dobro, ali mislim, nismo svi Vučić. Ne treba se... Postoje mnogo bolji. To malo zvuči kao da sad svi treba da ustajemo u pet i da radimo od jutra do mraka. Bilo bi dobro. Bilo bi lepo. A da vam kažem, pa smijte se vi. Dobro, ja sam... Smejte se vi. Za kraj. I vi treba malo ranije da ustanete. Pa otkud vi znate kad ja ustajem? Ne govorim za vas lično, nego za vašu televiziju. Da imate i jutarnji program, ko što nemate. Dobro. Prošlu vladu ste uporedili sa Bajernom. Vi znate da znam svaki mail, znam sve kako ne bi znam kako ljudi ustaju. Kakve sam ja gluposti sve slušao u ovoj zemlji, majko mila, ovo mi dođe sitnica. Dakle, vlada, nova vlada. Za prošlo ste rekli da je Bajern. Zašto sam rekao kao Bajern? Kakva će biti ova nova? Ja volim disciplinu i odgovornost i volim rezultat na semaforu. Nekad ćete da ga imate, nekad nećete. Nekad ćete da izgubite na penale, nekad ćete ovako ili onako. Ja volim disciplinu, volim odgovornost i volim rad. Nekada ste na sednice vlade, da bi ljudi znali, niste ih imali uopšte. Vi između 2008. i 2012. to da znaju svi ljudi ovde. Vi niste imali bukvalno 10 sednica vlade. Sve ostalo je bilo, oni se burazerski telefonom dogovore. To nisu nikakve sednice, da bi ljudi znali. Pozove vas sekretar vlade i kaže, uprostite ministre, imamo vladu, jel su moje tačke prošle? Jesu. Aj zdravo, reci, ja sam glasao za sve. E, tako vam je vlada funkcionisala. To je sramota za građane Srbije. To je sramota. A kod mene... Kako će budući? Kod mene se ne kasni na vladu, maksimalno sam ja zakasnio 15 minuta. Znači, nemačka disciplina, to je jasno. Nemačka disciplina. Tako je, nemačka disciplina. Sljedeća vlada. Nemačka disciplina. Nemačka disciplina, ali igra nemačka ili... Igra disciplinovana, odgovorna, da Srbija bude sve bliže. Timska. Timska, naravno. Nema da bude Srbija sve bolja, sve uspešnija. I to kuknjavu to, a kad ćemo mi da živimo bolje? To me uvek pitaju oni koji imaju tri Chanelove. Vi sad znate te bolje stručno te torbice, ja te druge ne znam. E, nemoj sad da me prekidate zbog vesti. Moramo sad reklame. A to su ove stručne. Disciplina. Dakle,
što imaju ove Chanelove tašne, što imaju satove od po 20-30 hiljada evra, uvek oni pitaju, pa ti nećeš, majstore, nikada živiš bolje, živiš ko bubreg u loju. A što se sirotinja tiče, ona će da živi bolje. I živeće iz godine u godinu sve bolje. I živeće, i škole će nam biti uređenije. I bolnice će nam biti uređenije. I putevi će nam biti bolji. I šetališta će nam biti najlepša. Idite u Beograd na vodi i kažite mi, Aneta... Dobro, to ste mi već zadali da idem. Sledeće nedelje da kažete ovde narodu jeste li videli u Evropi lepše šetalište od onog koji ima u Beogradu. E to hoću i u Nišu na Nišavi da napravimo. To hoću da radimo i u Novom Sadu. Hoću da im tamo damo za fasade, da znaju ljudi, da se raduju. Ove godine radimo Kosančiće Venac, radimo Niš, radimo Novi Sad. Sve to što ćemo mi da radimo. A lepo, oni koji misle da ne treba da rade ništa, nego treba samo da nam sole pamet kako nešto valje i ne valje. Ja takvih imam koliko hoćete. Ja to slušam svaki dan po ceo dan. Tih stručnjaka što ništa nikad ne rade. I ništa čačkalicu mrnuli nisu, a sve znaju bolje kako bi uradili. E, daju, dobro, sad imate priliku, nekolade malo sad imate i priliku da birate svoj tim i sa kojim vam želim da date dosta golova. I ja vama želim, Srbije će... I da nam svima bude bolje. Hoće. I znam da vi to razumete i zato sam siguran da ćete i u buduće da nas podržavate. Hvala vam. Hvala i vama. Hvala vam, Aleksandar Vučić, mandatar za sastav nove vlade. Bio je gost 150 minuta.